Očekuje se da će robna razmjena dve zemlje kao i obim ukupnih azerbejdžanskih investicija u privredu Srbije zabeležiti rast u što skorijoj budućnosti, jer je to u interesu obe države, čiji su politički odnosi na najvišem mogućem nivou. Ljajić je tokom dana zajedno sa ministrom ekonomskog razvoja Azerbejdžana Šahimom Mustafajevim otvorio privredni forum u Bakuu, na kome učestvuje više od 25 kompanija iz Srbije i oko 75 privrednih subjekata iz Azerbejdžana. Ono gde imamo najviše šanse da tu saradnju napredimo su oblasti poljoprivrede i prehrambene industrije, u oblasti građevine, takođe i oblast energetike, nešto zašto postoji interes kompanije iz Azerbejdžana. Mi očekujemo ne samo povećanje obima robne razmjene, već i obim ukupnih investicija u našu privredu. Azerbejdžanski ministar za ekonomski razvoj Šahin Mustafajev je podsjetio da kompanija iz ove zemlje, Azvirt, učestvuje u izgradnji autoputa u Srbiji, zahvaljujući kreditu azerbejdžanske vlade. Ljajić će sutra učestvovati i u radu Međudržavnog mešovitog komiteta za ekonomsku saradnju Srbije i Azerbejdžana, čiji je ko-predsednik.